Dragi gledalci, kao što sam već najavila, danas govorimo o akciji pod nazivom Humanitarni dan, koja će se realizovati u subotu 8. juna u garaži Autostaj Lajkovac, a povod je, kao što i sami znate, naš profesionalni vozač motora, Dalibor Miletić, povređen je na stazi Serez u Grčkoj, kada je vozeći motor na treningu pao i zadobio teške telesne povrede. S tim u vezi, u goste sam pozvala Nikolu Rankovića, a Nikola će nam nešto više reći o samoj akciji i o trenutnom stanju u kom se nalazi Dalibor Miletić. Poštovanje pre svega. Kao što ste već čuli od vas, Dalibor je sada, hvala Bogu, bolje. Dobili smo informaciju upravo malo pre u našoj grupi gde svi non-stop iščekujemo lepe vesti. Probudio je se iz kome. Sutra je spreman, Bože zdravlja, za transport nazad. Kreću oko 11 sa aerodroma Kavali u Grčkoj. Kreću ka Beogradu. Tako da će imati više informacija. Nažalost, lečenje je mnogo skupo u inostranstvu, kao što verovatno i znate. I potrebno je dosta novca da se skupi da bi mogli da pomognemo što više njemu i da se što pre oporavi. Naravno, on je licencirani vozač, naš, što se kaže, pre svega prvak, osvojio je šampionat Srbije, Bosne u klasi 600, iako i sami znate da je mnogo imao teško djetinjstvo. Konačno je uspeo da se izbori za svoj motor, ali nažalost, eto, opet imao taj udes, ali Bože zdravlje, bit će sve bolje. Tako da nadamo se da ćemo moći u što kraćem i bržem roku da mu pomognemo što više. Cilj i okupljanje sutrašnjeg dana kod mene u garaži je razlog što, nažalost, mnogo je teška situacija u zemlji i nemamo svi dovoljno novca da bi mogli pojedinačno da pomognemo. I onda tako sutra pravimo takozvani Open Day, gde će svi ljudi koji žele da budu humani da dođu i da prilože koliko ko ima. Znači, iznos stvarno nije bitan. Bitno je samo da dođe što više ljudi i da se što pre to završi, što se kaže da on dođe kod nas u Srbiju, pa ćemo i posle lako. Sami ste naglasili da se sutra radi o Open Day-u, a to podrazumeva da ćete vi zaista svesrdno sve te opravke motocikla, tako dvotočkaša, raditi, jel, kako da kažem, raditi besplatno, odnosno taj prikupljeni novac ići će i za onoga kome je namenjen, to jest ići će za Dalibor. Tako je, znači, apsolutno svaka popravka automobila ili motocikla, kogod bude došao, dobrodošao je sutra. Na sredini prostorije naše garaže bit će jedna velika kutija zatvorenog tipa gde će svi ubacivati koliko ko želi. Znači, neće biti određena tarifa, recimo, zamena sijalice, ne znam ni ja šta, nego koliko ko želi, koliko ko može, on će donirati u tu kutiju i mi ćemo to odneti na kraju dana. Dakle, sutra naši sugrađani zaista imaju jedan, ovako da kažem, moralni ispit da pokažu svoju humanost na delu i da prosto učestvuju u toj pomoći za lečenje, ne samo Dalibora Miletića, već i Bobana Milutinovića. Tako je, nažalost, i naš prijatelj i brat Boban Milutinović isto imao udes pre dve nedelje. Hvala Bogu, stabilno je, dobro je. Imao je, što se kaže, tri teže povrede, polomio je obe ruke i nogu. Ali oporavit će se, što se kaže, samo sve su to dugi oporavci i, nažalost, pošto je toliko dug oporavak, trebat će mu isto novčana sredstva da bi mogao pre svega da opstane i da ima za lečenje itd. itd. A recite mi, kako je došlo uopšte do pada i ove teške povrede Dalibora, zato što se radi o treningu i on je posle, dakle, tog kobnog pada našao se u besvesnom stanju, prevezan je u bolnicu, kao što smo već naglasili, ali kada se radi o treninzima te vrste na takvim stazama, vrtoglave su brzine za nas, ovako, obične laike i smrdnike, kakva je sada mogućnost da uopšte, dakle, dođe do takvih povreda? Zato što se opet radi o profesionalnom vozaču, zato što se radi o našem šampionu, pa zbog toga vas pitam. Greške se dešavaju najboljima. Moramo se pomiriti sa tim. Znači, jedan delić sekunde rešava sve. E sada, može biti milion jedan faktor. Može biti da je bila i prljava staza, može biti, znači, bukvalno milion jedan faktor zašto je došlo do toga. Udes, brzina pri kojoj se desi udes, čak i nije neka strašna. 130 na sat je generalno mala brzina na stazama, jer svi imamo, što se kaže, vrhunska odela i opremu, kad bi došlo samo do klizanja. Međutim, šta je tu sad došlo do problema? Prilikom tom isklizavanju motora sa staze, nažalost, njega je motor stigao i udario
u glavu, koliko sam ja razumeo. Snimak kao snimak nisam lično gledao da bi mogao sad decidno da vam objasnim, ali u suštini je tako došlo do kobnog pada. Ali, hvala Bogu, probudio je se danas i bit će sve bolje, nadamo se. Naravno, naravno, Bogu hvala i nadamo se da će biti tako. Ono što je važno da naglasimo možda za one koji su njemu, dakle, bliski i mili, a to je da je motor posle pada pregledan i da nije pronađen nijedan nedostatak. Da, naravno, naravno, baš sam detaljno pročitao to sve. Znači, urađena je kompletna defektaža motocikla posle pada, nisu uočeni nikakvi problemi. E sad kažem, znači, prosto, nažalost, ima možda i neke sudbine i tako dalje, i tako dalje. Dobro, mi se naravno nadamo najboljem ishodu. Samo mi recite do sada, za ovo relativno kratko vreme, kome ste se sve obraćali i da li ste se obraćali za pomoć, na kakve ste sve teškoće nailazili? Nažalost, na brdo poteškoća smo naišli. Pre svega, prvo smo svi počeli međusobno da se pomažemo koliko je to moguće, jer imali smo veliki problem sa Automoto Savezom Srbije. Automoto Savez Srbije, normalno svaki licencirani trkač ima svoju polisu zdravstvenog osiguranja. Pa su oni sada izjavili da ne žele da plate lečenje u inostranstvu, da to podleže samo u Srbiji. Pa smo mi sada tu potegli mnogo nekih veza i vezica, što se kaže, pa sada su se oni izjavili da će da plate transport. Još uvek nisam siguran da li će biti plaćeno i bolničko lečenje. Bolničko lečenje, znate, i samih hospitalizacije je neverovatno skupa, ali nadamo se da ćemo i to uspeti da izguramo do kraja i da pobedimo u tome, što se kaže. Da. Ja se zaista nadam, a za sve one koji imaju dobru volju i želju da se priključe, dakle, ovoj vašoj akciji, da pokažu na kraju kraja svoju humanost na delu, mi ćemo, eto, proslediti, dakle, broj žiro računa, deviznog i dinarskog, naravno, tako da će svi gledaoci, dakle, eto, imati prilike da opet koliko god mogu pomognu, dakle, Daliboru Miletiću i, naravno, pomognu takođe i Bobanu Milutinoviću. Da, nadamo se da će, što se kaže, da budemo humani jednom i ipak su to naši ljudi tu odavde i treba im pomoći što pre. Kako da ne. Vama hvala na izdvojenom vremenu. Sutra vam želim puno donacija i želim puno, dakle, ljudi, dobre volje i dobrog srca, velikog srca koji će stati uz vas i, naravno, uz ove sjajne momke. Hvala vam. Hvala vam pre svega i što ste me kontaktirali. Mnogo mi je drago da je se neko zainteresovao da pomogne, što se kaže, našu kampanju. Hvala.